Mi ovde okupljeni smo ili kandidati ili oni koji podržavaju ove kandidate koji su odabrani ne po titulama ili po nekim kvazi vrednostima, nego stvarnim vrednostima. Ljudi od akcije, ljudi koji hoće da urade ono što nisu uradili drugi za 10 godina za ovu zajednicu, ljudi koji znaju da udare šakom o sto, koji su dovitljivi, sposobni i žele da urade nešto za ovu zajednicu.